Ladno. I veliki pozdrav svi, imamo ime Aleksandar, dobrodošli u moj novi klip. Konačno novi klip posle duže vremena. I danas imamo ovde jednu mikrotalasnu pećnicu, Klatronik, to je ovo ovde. Dakle, kao što ste mogli vidjeti kada sam ubacio ovu krišku leba unutra, ništa leb mekan kod duša i dalje, nije lepo baciti hleb. Vlasnik od koga sam doneo mikrotalasnu pećnicu kaže radila je staj kuo ručak unutra, pojma nemam, nestalo je struje na tren, došla struja i ona je stala. To jest ona radi kao što ste mogli vidjeti na početku, ali ne greje, znači koliko god je naštelujem ovde, ona neće da greje. Tako da ja ću sad da otvorim ovde, vidim šta kako, osigurači, bimetali, magnetron, kondenzator, šta sve ima unutra i vi sami ćete vidjeti šta ima unutra. Pa, hajde da počnemo. I kao što možete vidjeti na zadnjem delu mikrotalasne pećnice, kabel nije na originalnoj rupi kao što treba da jeste, već je ovde pored neko probušio rupu i stavio ovaj gumeni deo, iz kog razloga tom stvarno nije jasno. Ali poznato je da je nepajanje ispravno, tako da to nas ne interesuje. E sad, potrebno je odvrnuti sve ove šrafove ovde kako bi skinuo poklopac dole naravno. I ostaje još jedan šraf tatrane da se odvrne. I sada poklopac silazi dole. Dakle, kao što možete vidjeti, kompletna elektronika, sve komponente su sa ove strane ovde spakovane. Nemojte obraćati pažnju na ovaj ogroman zid ovde, znam da i mene nervira, ali bit će prekračen uskoro. I sada ću krenuti redom da ispitujem, a prvo ću da navedem šta sve imamo ovde. Dakle, sa gornje strane, kao što možete vidjeti, imamo bimetalnu zaštitu od pregrevanja, imamo neki grejač ovde koji ja nisam vidjao ranije u pećnicama, ali dobro, imamo sijalicu, imamo ovu štampanu ploču ovde gde ulazi samo napajanje sa osiguračem, otpornicima, kondenzatorima itd. Tu nam je naravno magnetron koji ubrizgava te toplotne zrake unutar pećnice, visokonaponski transformator, visokonaponski kondenzator, ovaj ovde deo. Dakle, tu nam je i ventilator koji hladi sam magnetron, tu su nam razni prekidači i releji i naravno provodnici i to je to što se tiče tih komponenti otprilike. Pa da krenemo redom sa ispitivanjem. Dakle, uzimam merni instrument i ispitujem prvo ovaj osigurač ovde, glavni, mada on bi trebalo da je dobar, ne bi pećnica radila, a ispitat ću ga. Znači, osigurač je dobar. Zatim, šta imamo ovde? Imamo ovde jedan grejač, ispitat ću i njega. Može neka redna veza, dobro, ok i on, da vidimo bimetal, provodi bimetal, dakle kao što možete vidjeti brown provodnik vodi preko bimetala i plava žica vodi dalje na prekidač dole, ali prekidač je u redu, tako da, da naravno zaboravio sam električnu šemu, i evo je šema kao što možete vidjeti, znači ona je na unutrašnjoj strani poklopca, i sve je lepo nacrtano, znači prekidači su kao što možete vidjeti redno povezani, dok su ostale komponente, lampe, magnetron, sve paralelno povezani. I sad ja sam ovdje ispitao ovaj osigurač, kao što možete vidjeti on je glavni osigurač, ali kada pogledate na šemu, postoji high voltage fuse, to je visokonaponski osigurač koji je negde unutra, to ćemo kasnije da vidimo gde, što je velika verovatnoća da je on u prekidu. I što se tiče osigurača, više ih nema na ovoj šemi i imamo ovde razne prekidače, ali ja ću sada da proverim ovaj ovde osigurač, možda je on problem koji vodi na magnetron naravno i preko visokonaponskog kondenzatora. I ko bi rekao, ovaj osigurač je spakovan u plastičnu kapsulu ovde, evo samo da je izvadim napolje, da možete vidjeti. I ovde piše 5 kV 0,75 A, znači veliki napon prolazi kroz osigurač dok je struja jako mala, znači 5000 V prolazi ovde. E samo ja da vidim kako se, aha, znači ova plastika se otvara u stvari. I eto ga, naš osigurač. Očigledno se vidi da je on u prekidu, znači izvadit ću ga napolje. Dakle, kao što možete vidjeti, ovaj osigurač koji je neispravan je dosta veći od standardnog osigurača koji ide u aparate, a mnogo manje amperaže. Tako da, ne znam zašto su stavljali ove veće osigurače. Tako da ja sam uzeo jednu malu licnu ovde, kao što možete vidjeti, znači jako tanko licno.
i malu burgicu s kojom ću probušiti ovaj osigurač, umetnuti tu licu, zalemiti oba kraja i šta je tu je, vidjet ćemo. I nakon što sam probušio rupu na osiguraču, znači uzimam licnu i ubacujem je u kapsulu osigurača, tako da nazovem, znači mora lepo da izađe. Eto ga, uspeo sam. Stavljam malo paste na oba kraja kako bi lem bolje uvatio. I da vidimo da je dobar. Dobar je. I to je to, nakon što sam popravio osigurač, vraćam ga lepo na svoje mesto. I posle ovoga odmah ću da startujem pećnicu da vidim da li ona radi ili ne radi. Mada ja mislim da bi trebalo da radi. Vratit ću čak i poklopac na svoje mesto. Ako bude slučajno bilo bum, da ne bude jako bum na mene. Uključujem na napon 220 V i ubacujem lebac. Stavit ćemo ga na medium i recimo nekih 30 sekundi. I kao što možete vidjeti, hleb se puši. I eto, to je to, rešen je problem. Kao što ste mogli vidjeti, visokonaponski osigurač je pregoreo. Kako tvrdi vlasnik, nestala je struja. Naglo je došla i mikrotalasna pećnica je stala sa grejanjem. Tako da eto, ako imate neki sličan problem da vam pećnica ne greje ili nešto slično, otvorite, eto vidite šta ima unutra, ispitate osigurače, bimetale, prekidač, provodnike, i to je bilo to. Šarafe nisam vratio, vratit ću ih kasnije. Velik pozdrav i vidimo se u narednom klipu. I da, naravno, najbitnija stvar, ovo će vlasnik biti naplaćeno 500 dinara, malo sam podigao cenovni rang na viši nivo, iz razloga dan i sela su nam, pa trebaju srediti.